Za svršene elektronce svakako će biti posla u izradi igrica i drugih aplikacija za mobilne telefone. Ovo tržište vredno je preko 26 milijardi dolara, kaže Marko Petković, vlasnik firme Pixel, koji je na elektronskom fakultetu održao predavanje kako zaraditi od razvoja video igara za mobilne telefone. Predavanje je namenjeno prvenstveno studentima elektronskog fakulteta, ali će biti korisno i za zaposlene u firmama koje se bave izradom softvera za mobilne telefone i s nadom da dodatno nove ljude zainteresuje da počnu da se time bave i da to bude njihov izvor zarade i njihov budući poziv. Ovo je tržište u razvoju i posao budućnosti i preporuka je da što ranije krenu ovim da se bave. Do kraja godine potražnja za igricama za mobilne telefone biće 5 puta veća od ponude. Upravo tu je šansa za mlade koji žele da zarade. Postoji još nekoliko firmi, ne toliko koliko bih ja voleo da ih bude, ali imamo saradnju s njima i za 4 godine smo naučili dosta toga. Ovo je tržište koje se stalno menja, napreduje, tehnologije se menjaju iz dana u dan. Najvažnije je da oni koji žele da se bave ovim poslom imaju dobru ideju, kao i da dobro istraže tržište, poručio je Petković.